Atletik je pred oko 20.000 navijača u Humskoj savladao fudbalere Partizana sa ubedljivih 0-2 u utakmici trećeg kola grupe L Lige Evropa. Golove za baskijski tim postigli su Raul Garcia u 32. i Benjat u 85. minutu iz slobodnog udarca. Atletik i Partizan dele prvo mesto sa po 6 bodova. Augsburg je sinoć pobedio Alkmar u gostima, tako da te dve ekipe sada imaju po 3 boda. Trener fudbalera Partizana rekao je da su njegovi igrači ušli u meč sa previše poštovanja prema Athletic Bilbao i da nije mogao da pobedi uz greške koje je pravio. Uvek kad izgubite ne možete da budete zadovoljni. Sa malo više respekta smo ušli u meč. U nekim fazama loše reagovali, falio je zadnji pas. Oni, kvalitetna ekipa, iskoristili su to. Nismo dali gol, a kada se to desi sa ovakvim rivalom, poraz je neminovan. Partizan će u sljedećem kolu gostovati Bilbao 5. novembra.